Pozdrav iz sela Gornji Račnik, nadomak Jagodine, gde je ovih dana sve u znaku snimanja serije Vreme zla po trilogiji Dobrice Ćosića. I za ovo uključenje minut dva u razgovoru sa glumcem ovoga puta, to je Andrej Šepetkovski. Pozdrav u ime naših gledalaca i kako vam izgleda sve ovo ovde? Izgleda hladno. Šalim se, izgleda divno stvarno, kako sam se vratio u to vreme i nije mi prvi put u avgustu sam snimao ovde, evo juče, danas i sutra snimam i zaista je van vremena i prostora, ne u tom vremenu, nego van vremenski. Iz serije Tate direktno u Vreme zla. Jeste, serije Tate, još snimam Švindlere i tako još neke stvari. Da, ta skok žanrova je čudan i mora čovek onako u 24 časa da se prebaci i u te okolnosti drugačije i u drugačiji žanr na kraju krajeva. Nemam ovde toliko veliku ulogu, ali mi je drago što sam deo ovog projekta. I da kažemo nešto o ulozi. Pa da, ja sam Adam Katić, dakle sin Đorđa Katića i naslednik ovog imanja, ako ste gledali Korene, i zato mi je drago što učestvujem u ovom projektu, jer Koreni su zaista bili sjajna serija i ista ova ekipa je radila i baš sam počastovan što sam pozvan. Jednostavno, Ćosića sam čitao još u osnovnoj školi, kad sam pročitao Vreme smrti, i to mi je bilo interesantno, ta, mislim, Prvi svjetski rat, borba, Kolubarska bitka. I onda sam samo nastavio da čitam dalje, vuklo me da čitam sve što je napisao vezano za porodicu Katić. Nisam slutio tada da ću da igram jednog od članova porodice. To su značajni likovi značajnog pisca. Koliko je teško, opet i drago jednom glumcu da se prilagodi i da odigra sve ovo na pravi način? Pa naravno da je uvek posebna radost kada igraš u delo nekog velikog, po delu nekog velikog pisca, samo to zanat je uvek isti šta god da se igra. Mislim, čovek uđe u okolnosti, zaboravi, nema to opterećenje, da li je to Dostojevski ili Tolstoj, Ćosić, Andrić, jednostavno samo odradi zadatak, prepusti se igri, uvek je gluma igra. Zahvaljujem na razgovoru i želim uspeha u radu. Hvala vam. Eto, poštovani gledalci, toliko iz sela Gornji Račnik, nadomak Jagodine, za gledalci televizije Kopernikus, Dejan Milošević.